Kako je objavljeno na sajtu Nacionalne organizacije potrošača Srbije, posmatrano po predmetu prijave, najveći procenat potrošača u 2018. godini imao je problem sa nepoštovanjem zakonske garancije. To praktično znači da veliki broj trgovaca i dalje ne poštuje svoje zakonske obaveze. Primetno je povećanje broja neopravdanih prigovora potrošača. To se, kako navode u Nacionalnoj organizaciji potrošača Srbije, može posmatrati kao posljedica niskog stepena informisanosti potrošača o svojim zakonskim pravima, zakonskim procedurama, obavezama trgovaca i sl. Pitali smo i Aranđelovčane šta uglavnom reklamiraju i da li su upoznati sa svojim zakonskim pravima. Pa ja slabo, to žena kupuje većinom, ja slabo i... A šta kaže žena, koji proizvodi su najlošije kvalitete? Najviše kupujemo u Fortuni i u Domino, kako se zove dole, a i u Dorosavi, pošto sam iz Dorosave, imamo Kotrska, imamo Viskija i tako. A kada govorimo o beloj tehnici, da li se ona često kvari? A boljeri to su, ima garanciju, ali on izgleda mi kad dođe do garancije, on rikne. I šta kažu? Ne priznaju. Ne priznaju, ba, da. Da, ne priznaju. A jel znate kome treba da se obratite? Nisam to nikad ni se obraćao, ja kupim drugi posle i gotovo. Svaki kupac ima i svoje zakonska prava, nacionalna organizacija, možete njoj da se obratite. Pa dobro, nisam to nikad radio. A u odnosu na ranije godine, koliko je pao kvalitet uopšte robe? Mnogo. Da vam kažem, ja sam iz Rosave, ali kako da vam kažem, da budemo znam za koga sam i šta sam, ali za vreme Tita bilo je drugačije odmah. To ipak treba neko da kontroliše kakav je kvalitet. Inače mi kao kupci, šta, jer oni prodavci uvek kažu da su to kvalitetno, međutim nemaju deklaracije uglavnom, što je najvažnije, i onda šta, ne možemo mi kao kupci da, kad oni ne prihvataju reklamacije, da i teramo da prihvate. A vi kao kupac imate i zakonski ste zaštićeni, možete da se obratite Nacionalnoj organizaciji za zaštitu potrošača. Da li ste nekada iskoristili to svoje pravo? Ne. Ja slabo i kupujem to. Takvu robu slabo kupujem, jer nije mi potrebno. A što kažu vaši prijatelji i komšije, na što se najčešće žale? Kažu da je obuća danas loše kvaliteta. Vrlo loše kvaliteta. To je naročito ove obuće koje su od sumnjivog kvaliteta, kako se to dolaze do kupaca, to je i uopšte u prodavnici, to je veliki znak pitanja. Treba uspostaviti veću kontrolu. Imate džonovi otpadnu kad idete, hodate ulicom ili šta ti ja znam, propuštaju vodu. Oni kažu da vodu ne propuštaju, međutim nije tačno, propuštaju vodu, a kad traže da reklamacije, pa nemate pravo da reklamacije. Ništa ja ne reklamiram stvarno. Kažu da su i bela tehnika danas i obuća, odeća, da su loše kvaliteta. Pa, jeste, ali treba dobro gledati kad se kupuje, ne vredi. Cena shodno kvalitetu, očigledno. Pa jest, ima i to, ali treba gledati i proizvođača. Šta kažu trgovci kada, ako ste bili u prilici da reklamirate nešto, da li oni izlaze u susret? Pa, izlaze, ali ispituju. Zašto, kako? Baza, pitaju. Iako nisu u pravu. Očigledno da je komplikovana procedura nešto reklamirati i vratiti. Jeste, komplikovana procedura i uvek gledaju na štetu potrošača. Bez obzira na njegova primanja. Jesu. Imao sam iskustvo sa telefonom od deteta. U pitanju je bio iPhone 8, uzet je preko MTS. Telefon se pokvario posle, bukvalno, mislim, 10 dana. Podneo sam zahtev za reklamaciju, telefon su uzeli odmah. Malo su ga zadržali duže, ali nisu ga popravili, što jeste. Posle 2-3 moja zvanja, aparat su mi zamenili. Dobili su nov aparat koji ispravni da danas radi. Znači, vi ste imali dobro iskustvo, možda savjet za potrošače, prosto da ne odustaju kada se desi kvar i dođe do nekog problema. Ma ništa, to je danas, mislim, sve zakonom regulisano. Ja mislim da svi moraju da poprave te aparate, tako da mislim da neće imati nikog problema.
Pa nisam, ja retko i dolazim u grad. Ali u principu sad loši kvaliteti obuće i odeće, da li ste imali loše iskustvo u tom smislu? Nisam. Retko i kupujem, hvala. Ja trenutno imam problem oko toga. Kupio sam cipele, nije mi dat ni račun ni kutija, kad sam vršao da reklamiram, posle 5-6 obuvanja su pukle. Neće da mi vraći. Reklamirao i ništa. Reklamirao sam i ništa. A zašto niste uzeli račun? Pa eto, nije mi dala ono večer račun, ja sam požurio i nisam uzeo. Možda je to moja greška, ali kažem, ima i toga. Neka druga iskustva možda sa tehnikom? Ne. A možda iz razgovora sa prijateljima, komšijama? Pa imam, na primjer imam i ja sa televizorom koji sam kupio, Fox, koji ima dnevno po 10 puta prekid od možda 10 sekundi i to ću da ne reklamiram pošto je u garantnom roku. Moram da je reklamiram, vjerojatno će vrate, pošto imam i kutije, račun, imam sve. Kako inače trgovci reaguju kada pokušate da reklamirate robu? A, normalno reaguju. Ova nije htjela da reaguje za cipele nikako. A verovatno će u trio da reaguju normalno. Jer još pre par godina donet je zakon koji štiti potrošače, tako da treba ga iskoristiti. Znam, za to nisam nikad koristio, mada vidim sve šta se radi u trgovini, ali takvi su trgovci, nema druga. Kako je situacija sa reklamama preko interneta? Na koji način, koje ste vi iskusili? Ako naručiš nešto i dobiješ od ponuđača, u stvari dobiješ sasvim drugu stvar, ne ono što si naručio. Kakva je tu situacija? Pa postoji nacionalna organizacija za zaštitu potrošača, pa jedino njih da kontaktirate. Dobro. Ja sam imao jedan puta taj peh, ali sva sreća nije bila neka velika vrednost, pa neke delove za skuter sam naručio, pa sam dobio sasvim kontra. Ali dobro. A da li ste imali ovako iskustva sa tehnikom, sa obućom, odećom? Ne, sve je okej. Što se toga tiče.